Ekipa ni imela veliko časa, da bi žalovala za izgubljenimi točkami proti Aluminiju. Kljub temu, da ni uspela zmagati, pa ostaja vzdušje v ekipi in na treningih dobro. Ja se nadam da će u što ranijoj budućnosti početi da nam se isplaćuje to što radimo, jer stvarno radna etika na treninzima zahtjevaju trenera na treninzima koji su fantastični. Također moram to da naglasim, svi igrači su zadovoljni i rado pristupaju obavezama. Eto, samo to da valorizujemo i manifestujemo na pravi način i da krenemo u neki niz pobjeda. Ilija Martinović je v zadnjem času pogosto v paru z Luko Skokovićem in tvori črnogorski dvojec v središču obrambne vrste in kot sam pravi, sta se dobro ujela. Kako smo i kompatibilni jedan drugom na terenu, radujem se eto, što nam ide dobro, najviše nas zadovoljava to što ne puštamo protivniku, barem u ove zadnje dvije utakmice nismo puštili protivniku mnogo prostora i mnogo šansi, i nadam se da ćemo tako nastaviti. Za dvoboj proti Domžalam Simon Rožman ne bo imel na razpolago Aleksa Pihlerja, prešljal je tudi Jan Mlakar, se pa zato vrača v ekipo Aljoša Matko. Cilj je zbrati prve 3 točke v boju za naslov prvaka. Malo nas je taj bod usporio, međutim daleko od toga da smo nešto izgubili, ima još mnogo da se igra, 8 kola, mnogo bodova u opticaju. Ja sam vidio mnogo dobrih stvari i ekipe na utakmici, pogotovo bih izvojio tu odlučnost kod svih. Domžalčani so štartali z neodločenim izidom, prav tako medsebojni obračuni v zadnjem času pa so vedno zanimivi, polni dogajanja in polni golov. Dobra ekipa koja želi da igra, odlični pojedinci, sam ulaze u njihovim redovima, žele da se nadmeću, međutim ovo je naša kuća ovdje i mi želimo da se namećemo i mi želimo da budemo najbolji i to ćemo sutra pokazati. Svi momci jedva čekaju da krenu utakmica i da pokušamo ispraviti što smo u zadnjoj utakmici propuštili. Maribor Domžale, Ljudski vrt, torek 15:05.